najpre da vam kažem da smo se dosta potrudili da im pružimo sve što je u našoj moći i učenicima i roditeljima što se tiče znanja i informacija šta i kako treba raditi. Tokom celog drugog polugođa sa osmim razredom se radilo pored redovnog programskog sadržaja i obaveza. Uvek smo nastojali kad god je bilo vremena da im nešto damo iz priprema za polaganje završno, neke instrukcije ili neka znanja, a tako da bi i nakon provere probnog testa, onog što smo imali u aprilu, uradili analize i krenuli da radimo sve ono što njima nedostaje. Dosta se radilo, baš kao što ste rekli, mi očekujemo svi rezultate, kako će oni to sad pokazati na ispitu, vidjet ćemo. Oni uvek tako kažu da je bilo lagano, sve su uradili, međutim ja sam i njima u jutrošnjem obraćanju molio njih sve i sugerisao da najpre dobro pročitaju tekst, pa tek onda da krenu sa odgovorom, jer polako je te generacije počinju da budu sve one koje vrlo malo čitaju, stalno nešto tipkaju po telefonu i to im neke stvari im tekstom promaknu i daju pogrešne odgovore. Vidjet ćemo, ja uvek imam dozu sumnje i rezerve na to njihovo, sve smo radili, dok ne vidimo. Jako sam srećan da je tako kao što oni kažu, ali eto, iskustvo mi kaže da budem malo oprezan u tome. A što se tiče same organizacije polaganja završnog ispita, sve teče bez problema, svi učenici su došli, 151 učenik polaže, imamo dva učenika po IOP-u, takođe sve kolege, dežurni nastavnici i supervizori su se odazvali na vreme, svi su bili u 10 do 8 u školi, držali smo kratak sastanak, dali uputstvo za rad i do sad sve teče bez problema, nadam se da će i do kraja dana sve biti bez problema. Sutrašnji ispit, matematika, uvek je kako tradicionalno malo teži test, ali vidjet ćemo.